I same lepsze devojke od nje. Ni za kim, šefice, ni za kim, šefice, ni za kim. Gdje si, brat moj? Sunce Makedonija, je moguće, brat? Je moguće Makedonija, ideš rubike, brat, je moguće ovo, brat? Je moguće ovo, brate, moja šefice, dobra pa prihvati je jebe navikao sve da kupuje. To sramota čovjek. Jedna pesma, ali me jebe, puštavam kod njega. Ajde. Evo za tebe specijalno. Ne mogu. Zabra. Dani. Ništa. Nemamo rukavice i to. Sanela. Love you too. Tinica, hvala Tinić. Nema. Op, otišli smo. Dani, mama, Icko, hvala Ticka. Dani! Pozdrav za Francusku. No name, mislim da znam ko je no name, sad znam ko je no name. Moguće ovo Makedonija. Dani, šta bi, brat?